vrhunac bahatosti i bezobrazluka da učesnik jedan ustane, u ovom slučaju, ustane i kaže, ako voditelji ne demantuju šta je neko napolju rekao s kim sam se ja rokala, ja neću kaži učestvo, pa ne možeš, ajde. To je, druže, zadruga je toliko gigantski projekat, da svi da izađe, da uvedemo nove, će full biti plan.